pad demokratije i u tom padu demokratije pad izbornog procesa je jedan od glavnijih indikatora. I ovakvo neke skakanja, sada ne mogu debate na ovakvim mestima kao što je neka uslovno postizborna kriza biti kompenzacija za neke deficite nekih drugih stvari u ovom društvu, ali RIK je takav da opozicija se zna koliko ima predstavnika. Evo, upravo gledamo sada, dok pričamo, gledamo nešto, gledamo incident, vidim nekoliko mladića koji, kao što i vi pretpostavljam, su se sukobili. Ne znamo trenutno o čemu se radi. Tako, Ivana, dakle, evo, nalazimo se ispred ulaza u Republičku izbornu komisiju. Dakle, sada smo prisustvovali jednoj od tih scena. Dakle, ne mogu precizno da vam kažem šta se dogodilo. Dakle, delovalo je kao da je sukob neke grupe mladića. Međutim, jedan od njih je odveden, kao što ste videli, da li u pitanju, dakle,